Jutro, dragi naši, evo, pošto sam malo prije u videu rekla, sad ću da kuham hljeko što Lejla još spava, pa da probam sama malo da se ja snimim. Znači, stavila sam so, šećer i gjeru, mlaka voda i sad počinjemo. Da kuhamo. Ovako, sad ćemo to dobro skuhat. Zakuhat, mislim. Ili izmijesit, kako ko kaže, to nije bitno. Ovom prilikom opet pozdravljam sve, znači najviše Tuzla i Sarajevo. Mi znači volimo sve stanac, vidimo niko govori loše i ko nešto izmišlja. Ono se... Oprostit možda zaboraviti ne može, jer svašta pričaju, blebetaju, a nema veze. Ja znam ko sam i šta sam i šta me briga. I tako. I govori, ja svoje znam ko sam, šta sam, kako živim i to je to. Ne stidim se svog kriterija nigdje, niti i to je to. Ko mi se sviđa me gleda, ko mi ne. Ja uvijek kažem, prevrnite list i to je to. Ja volim svom djetetu pokazat kako ide, šta ide, već da sprema bez veze, pa da se hrana baca, jer hrana je skupa na ovom vaktu. Već da sama sprema, pa da mora sama pojesti ko neke osobe, ali nema veze. I to je to. Pa kuhamo rukama, dobro. Da izmijesimo rukicama da bi bio lijep dobar. Znači sad ćemo ga ovako izmijesit. I onda kad nadođe uz djeli, 2-3 puta se vrati da bi bio lijep bolji. Jer što se više puta vraća, lijep bude bolji i lijepši. Lejla trenutno spava, jake su je tablete pa je baš opiju i tako, hvala Bogu, i to će se riješiti. To
se kaže, dragi, ova znam da je zaboli i eto. Jer je ona njeg popravljala i sad je on puku i mora da mi je htjela, ne htjela. Dosta o nama pričaju, laži, ali nema veze, nek pričaju. I dosta na svijet zbog pojedini ne voli. Šta mi briga, nek me voli, dragi, ali to mi je najbitnije. Uvijek sam rekla, ko hoće da se pretplati, nek se pretplati, ko neće, ne mora. A za dobrim konjima se uvijek prašna vije. Ili ničija nije dozorisila, pa ni njihova neće, sigurno. Ali nema veze, nek rade šta hoće. Ja, meni je bitno da sam ja sa svojom porodicom dobra, da se mi slažemo. A pojedini su zbog toga ljubomorni i to je to. Ali neka su. Nema veze, nek budu ljubomorni koliko hoće. Ja znam ko sam i šta sam i to je to. A pošto danas mi ne radi ova dole pekara, odlučila sam ja da budem danas pekara, da ja potkuham hljeb. Tako ja znam i on je. Ne pozovim se i domaći hljeb, a i ovaj... Tako da kažem, nedelja je jeftina struja, mogu napraviti što ti Bog hoće. Eto. Kuću sam eto pošla raditi oko šporeta, ovo sam sve očistila. Treba malo ovdje prozor malo pobrisati. Jedno izvrla sam još jedno, jučer sam jednu stazu oprala, jednu drugu sam nakisala da operim i to je to. Ovako što se više namlađuje hljeb, bude i bolji. Znači, više ovako dobrašno mladio ste, sve će biti bolji. Eto, dragi moji, to bi bilo to. Kome se sviđa, lajkujte, šerujte. Ko hoće, nek se pretplati, ko neće, ne mora.
Puno pozdrava i s vama. Ćao. Divni ste mi, poštujemo vas sve. Pošto li vas pava, čao iz Zaleju. Eto, čao narode.